famu oko toga, naravno, ovaj Pink RS i dotični novinari, kao što su čitavo moje učešće pravili lažne priče, tako i sad pokušavaju da naprave lažna priča, ali pravo da vam kažem nešto, me to ni ne zanima pretjerano, zato što znam da je obično kazna u pitanju. Mislim, oni su napisali da sam ja uhapšena, ja se vama čitam dan snimam live u TikTok, tako da ne znam o čemu se radi stvarno. Mislim, kad lažeš, bar budi malo originalniji, ali dobro, okej, u suštini. Neću vam odgovarati na pitanje o zadruge, o zadruzi, ni o zadrugarima, tako da to sam vam već rekla, džabe ih postavljate, možete ih postavljati do sutra, evo odmah da vam kažem, ne želim da komentarišem ljude koji su ostali iza mene. Anđela Đuričić vratila se iz Crne Gore u Beograd, što je odmah objavila na svom Instagram profilu. Kasnije tog dana Đuričićeva je prokomentarisala vest koja je šokirala sve, a to je da je ona uhapšena. Ona je objasnila da je dobila kaznu i da nije uhapšena, ali je zato optužila Pink da šire laži. Pink i dotični novinari, kao što su čitavo moje učešće pravili lažne priče, tako i sada pokušavaju da naprave lažne priče. Ali pravo da vam kažem, nešto me to i ne zanima preterano, zato što znam da je obična kazna u pitanju. Oni su napisali da sam uhapšena, a ja čitav dan snimam live na TikToku. Mislim, kada lažeš, budi bar malo originalniji, rekla je Anđela pa dodala. Neću vam odgovarati na pitanja o zadruzi i zadrugarima. Džaba ih postavljate, možete ih postavljati do sutra. Ne želim da komentarišem ljude koji su ostali iza mene.